Thunderbirds. Mi smo govna i sviramo za njega tako, i to je to. Nije tako, tako nije to, nemoj to da mi ubacuješ da mi putiraš to u usta. To ja reći. Čekaj, Vučko, evo samo predlog, neće se meći. Ajde, učinite mu gušt, ocvirajte od toga. Ajde. Pa da vidi, čisto, izvinjam se, ali ajde baš da vidimo šta se tu, šta je to tu toliko njemu važno. Ajde, pustite ga, nema veze. Dobro, znam, bravo. Ali aj baš, ako Bilja može da kaže da, aj vas dvojica. Ajmo, Vuče, ajde, nema veze. Govorimo refren, samo je. Ne može ni cela pesma. Daj im ritam, evo, izvini. Tempo mora da se daj meni svemu. Daj im ritam. Promeniš tempo refren. Daj im ti ritam, ajte. Evo, izvoli. Evo, sad imaš daj priliku. Ti ma ne ja, ti, otkud ja znam o čemu se radi. Pesma će se zvati nakon šizofrenije. Stil, jebo. Ajde, otkucaj, malo pre si otkucao. Ajde. Kako misliš da refren ide? Refren kako ide? Da. And all the craziness tako i on jednostavno ne može da dođe na probu i da uradi normalno sa bendom, da komunicira i to on se skoncentriše na svoje pokte. Ja ostajem pri onome što je bilo od starta, ali očigledno u komunikaciji, da li razumeju na pravi način ono što im kaže. U tom momentu, taj moment komunikacije nam malo neštima. Slušaj, sad ti govorim, pazi ovo sad. Slušaj. U smislu da ako nešto kažem da se to zapamti. Primetio sam da ni Raša ni Vuk ne zapisuju. Biljana zapisuje. Što je vrlo važno, Biljana ostane traga. U slučaju da ako zaboravi, da ima podsjetnik. To je opet odlika njegovog profesionalizma. Raša i Vuk to ne rade. Oni dozvoljavaju se da rade po osjećaju. Ako se radi po osjećaju, znate sami kad ulazite u neku vrstu snafa, bilo kog zanata čime da se bavite. Prvo zanat se uči, pa kad se dostigne nivo da već te mogu zvati, kad dobiješ ono, kako se kaže, zanatsko pismo, potvrđena licencija, da ti to znaš. Onda kada znaš, onda možeš sebi dozvoliti slobodu da se igraš. Jer ti već znaš kako se to radi. Dok se ne dostigne taj nivo, igra sama po sebi nije baš prihvatio, jer bend i ritam mašina, koja je najvažnija, ona mora da funkcioniše bez prekora. Ne bi to nazvao dijagnozom, ali ok, mislim da je lakše da ispoštujemo to, nego pošto ovako teško je obraditi taj kamen. Sad pitaj svoj bend šta misli o tome i kako se osjećaju. Pa, brate, ja mislim da je katastrofa. Nisi ti jedini bitan, bitni su i oni. To želim da ti kažem. Pa pitaj kako se osjećaju dok sviraju ovu pesmu u ovom tempu. Počeo je malo da popušta, moram da priznam. Raša je tu, dobro to radi. Raša kaže ne meže i onda ne meže. Ali on fenomenalno peva, on je zaista sjajan vokal i super sve to izvodi, ali samo mislim da se preozbiljno shvatim. Preozbiljno. Ja ću dati sve od sebe da ti što više gure, već me zove napinjač. upravo Vuk i Raš me zove napinjač. Znači ti stalno teram da ajmo sada da probu, ajmo sada, ajde da nešto, da napravim to još jednom. Isključivi su u svojim mišljenjima, iako su jako mladi.